Naše najmlađe sugrađane koji pohađaju vrtić Lane pred novogodišnje praznike tradicionalno je obišao od gradonačelnik Pirota sa saradnicima. Ovo je dobra prilika da se lično uveri u uslove za realizaciju vaspitno-obrazovnog procesa u vrtićima Brečkovske ustanove Čika Jova Zmaj. Mogu da kažem da sam vrlo zadovoljan ovim što sam vidio u vrtiću Lane. Želim da kažem i javno i direktorki i svima da će uvijek imati podršku lokalne samouprave, da dosta novca obezbeđujemo za funkcionisanje nesmetano cele predškolske ustanove, ove godine 186 miliona dinara, odnosno za 2017. godinu. Prošle godine je uloženo nekih 10 miliona u kapitalno ulaganje, a sledeće ćemo najmanje još toliko. Upravo smo se dogovorili da iz vanrednih sredstava koje ćemo imati na raspolaganju negde u februaru sledeće godine uložimo u opremanje, unutrašnje opremanje vrtića Prvomajski cvet. Čini mi se da je to objekat koji zaslužuje u ovom trenutku najviše ulaganja, s obzirom su svi ostali objekti u vrlo dobrom stanju. Ručat ćemo sa decom da vidimo i kakav je kvalitet hrane. Ja mislim da je to posebno važno za roditelje, da se ne žale ili da vide da mi obraćamo pažnju na to. Želimo da čujemo njihove sugestije. Stanje ostalih objekata je na dobrom nivou, kaže Vasić, i dodaje da će narednih dana obići i ostale vrtiće predškolske ustanove. Vrtić se brine o 1250 dece Pirota. Čuo sam da ima vrlo malo liste čekanja, ali ćemo to pokušati u narednoj godini da potpuno eliminišemo. Dakle, želimo da u svim segmentima odrastanja grada pratimo naše male sugrađane i da kao lokalna samouprava kažemo jasno da zaslužuju podršku i da će podršku imati. Vasić je naglasio da će u narednoj godini smognuti snage da liste čekanja nema. Trenutno je na listi čekanja 65 dece. Direktorka predškolske ustanove izrazila je zadovoljstvo brigom gradske uprave. Ovom prilikom želim da se zahvalim našem gradonačelniku, zameniku gradonačelnika i Milici što su danas došli da nas posete i da vide prvo naše radne prostorije, kako mi ovde živimo, kakvim uslovima nam borave deca, ručat će sa nama, hvala im još jednom u ime celog kolektiva i u ime naše dece što su sa nama danas prisutni. U okviru projekta Zavoda za vrednovanje kvaliteta vaspitno-obrazovnog rada u Srbiji pod nazivom Razvoj kriterijuma za pripremu vaspitno-obrazovnih uslova za dodelu priznanja za kvalitet rada, predškolska ustanova Čika Jova Zmaj našla se među 10 najboljih ustanova u Srbiji.